bila, Vutex je dobio svoja krila. Godina beše 87. Sastala se družina vredna, proleća toga 5. aprila, Vutex je dobio svoja krila. Aranžeri, kompozitori i menadžeri, imamo za vas odličnu vest, Vutex vam nudi najbolji tekst. Imamo za vas odličnu vest, Vutex vam nudi najbolji tekst. Primite pozdrav iz Vutexa, nek ceo život bude vam pesma. Primite pozdrav iz Vutexa, nek ceo život bude vam pesma. Ej, pevači i aranžeri, kompozitori i menadžeri, imamo za vas odličnu vest, Vutex vam nudi najbolji tekst. Imamo za vas odličnu vest, Vutex vam nudi najbolji tekst.